veče svima i dobrodošli u naš subotnji live sa temom kako da od onoga što voliš da radiš napraviš stabilan izvor prihoda. Ono što je jako interesantno je to da se sad vi, neki možda koji slučajno ulazite u ovaj live ili ćete možda kasnije pogledati ovo, sve pitate ko je sad pa ta žena pa nam priča o svemu tome. Upravo zašto vam pričam o svemu ovome? Zato što sam ja to upravo napravila i što bi se reklo u svom životu i od onoga što ja volim da radim i zato vam večeras govorim o ovome, o ovoj temi. Tako da evo dok se vi svi ovako polako uključujete u live, ja ću da vam kažem nešto o sebi, ko sam ja, za one koji me možda prvi put vide, a za one koji me prate već duže vremena, eto da ponovim. Ja sam Tatjana Musić, po obrazovanju sam teolog i IT inženjer, vaš mentor za lični i profesionalni rast i kao što sam rekla prethodno, znači upravo od onoga što ja volim da radim, ja sam, da kažem tako, napravila stabilan izvor prihoda za sebe. Tako da, eto, priča vam neka osoba koja je već prešla neki put, a ne tamo neko ko možda je čuo od nekog ili tako dalje, već baš vam pričam zaista o onom što sam sama iz svog iskustva i zato vam i navodim i ove korake i sve ostalo. Tako da to je ovako lično jedno iskustvo. A ova tema je jako važna, posebno za žene koje su na novom početku ili razmišljaju o novom početku, jer je u stvari preduslov da čovjek nešto što bi se reklo novo u životu napravi je ta financijska stabilnost i sigurnost, a upravo kada ti radiš ono što voliš, bez obzira o čemu se to radi i naravno ako to je nekome potrebno pa će neko da u zamenu za tu tvoju uslugu ili taj proizvod, to nešto što ti voliš da radiš, da će neko za to da plati, da je voljan što bi se reklo da plati, onda ti od toga naravno možeš i da živiš i da na taj način sebi kreiraš u stvari stabilan izvor prihoda. Što se tiče ovako vidim da jedna moja divna drugarica želi da bude u live-u, pretpostavljam da je samo onako kliknula, to se često dešava, ljudi misle da kao eto na taj način ulaze u live, to je u stvari zahtjev da vi budete ovdje sa slikom i zvukom, videom, a znam da većina ljudi na to što bi se reklo nije spremna, tako da imam da kažem to nešto, prosto kad je ovako live, naravno vi se javite u chatu, napišite neki vaš komentar i pitanje, na pitanje ću kasnije da odgovaram. Ali neću prihvatati te zahtjeve, tako je to čisto da znate, to svaki put se desi da to jedna osoba minimum uradi i onda vam ovako svima to ispričam, ali dobro, nema veze. Mislim, live je ovako, što bi se reklo, živa stvar. I ovako, evo iskreno da vam kažem, ja sam nešto na početku imala tremu, tako da onako malo početak bio nespretan, ali dobro, to je sve normalno, svi smo mi ljudi. I želimo nekako da, što bi se reklo posebno, znate kako je to na Instagramu i sa svim marketingom, vi možda što se ne bavite, eto, da kažem neka mala digresija dok se ovako još ljudi uključuje. Da kažem, to je ono kao ta prva rečenica, tih prvi 2-3 rečenice, kao to mora da bude ono kao top. Što bi se reklo, onda ljudi kad gledaju to kasnije, ako nisu te prve 2 rečenice, što bi se reklo ono baš nešto super, onda oni posle odu na neki drugi sadržaj i to zaista svima nama koji smo ovako na društvenim mrežama i koji snimamo, to nam ovako zaista stvara, da kažem, neki pritisak i presiju. Tako da i meni, evo, iako imam dosta iskustva sa live-ovima, to mi se desilo ovo večer, tako da praštajte malo zbog toga, ali nema veze. Mi ćemo sada da krenemo sa našom temom, zašto znači i šta je u stvari to, na koji način mi možemo da napravimo, znači od onoga što volimo da radimo, da napravimo od toga, da kažemo na neki način da to monetizujemo, da bismo od toga napravili, da li je to za početak naravno neki dodatni izvor prihoda i kasnije da to može da preraste u biznis. I baš ovo sada što kažem, na puno ćete mjesta vidjeti to svuda, ali ja bih željela da vam kažem iskreno, zaista biznis ne može tek tako i lako i brzo da se napravi.
Tako da zaista nekih 3 mjeseca ili 6 mjeseci je dovoljno za neke temelje, za neki početak. Naravno, ako ljudi već imaju nešto, to sve ide mnogo brže, ili ako su već etablirani stručnjaci, to već ide mnogo lakše i mnogo brže. Tako da je i moguće da kažem za 6 mjeseci, evo moja jedna baš divna prijateljica je to, da kažem, uspela za, da kažem, evo 9 mjeseci je uspela da napravi svoj biznis i već ima 2 zaposlena, ali je bila zaista, mislim i dalje je, veoma veliki stručnjak u toj oblasti kojoj se ona bavi, tako da je to za nju, što bi se reklo, moguće i uspela je, tako da eto ima i tih ljudi koji uspeju to jako brzo. Tako da to je ono što sam htjela da kažem, da zaista, da kažemo, od nule se biznis ne pravi ni za 3 ni za 6 mjeseci, to je proces. Ono što je moguće je da postavite temelje, da otkrijete šta je to što vi volite da radite, da pronađete svoju svrhu i da izgradite svoj novi identitet. I kada to uradite, razvoj biznisa dolazi kao prirodan nastavak svega ovoga. Kao i za kuću. Ne možemo odmah da krenemo od krova, već krećemo od temelja. Tako isto ovdje u ovome. Sad da vam kažem nešto ovako o mojoj priči, kako je u stvari da kažem, nekako došlo do toga da sam ja uspjela to da uradim i sada, da kažem, na neki način sa vama u ovom live-u delim to svoje iskustvo. Dok sam radila u IT industriji, imala sam sigurnost i stabilnost, ali u jednom trenutku sam nekako shvatila da to više nije moja svrha. To je sve dovelo do toga, do promjene posla i rada, da kažem, u jednoj drugoj industriji i tako dalje, ali sam kasnije odlučila da pokrenem i svoj YouTube kanal. Kanal će uskoro da napuni 2 godine. U stvari sam taj kanal pokrenula iz potrebe da podelim sa ljudima nešto što je meni pomoglo da napredujem u karijeri, da zarađujem više, da napredujem poslovno, profesionalno, da se što više razvijam, da što bi se reklo rastem kao osoba, šta je u stvari sve to meni pomoglo. Zato sam pokrenula YouTube kanal da to sve podelim sa drugim ljudima i znala sam da je to tek početak i da meni je bilo ono kao, moram nešto da uradim, zaista želim da napravim nešto svoje. I čak ima jedan post na Instagramu gdje sam trenutak kada sam ja to shvatila i kada sam čvrsto odlučila, to je bilo kada sam sedela jedne večeri na terasi hotela na Kipru i razmišljala sam i donela tu odluku da ću zaista da uradim, da napravim to nešto moje, da još nisam sigurna ni šta je to nešto, ali da je to nešto što ja volim, što mene u potpunosti ispunjava i da to bude moja životna svrha. I rekla sam sama sebi, ajde, sad ću da otvorim YouTube kanal, krenut ću da pričam o sebi, o svom putu, o ličnom razvoju, o navikama, rutinama, fokusu, raznim drugim stvarima koje meni da pomažu u svakodnevici, da to podelim sa drugim ljudima, pa ću, što bi se reklo, u hodu da shvatim šta je to. I zaista je tako i bilo. Ja sam snimala, krenula sam da snimam, mislim, prvi video je objavljen pred Novu godinu, 2024. godine, ali sam ja počela par mjeseci pre da uopšte smišljam scenarije, da učim i u vezi sa tim kako da ja to sve, jako dugo je trajao taj proces, najviše vremena mi je naravno trebalo za taj prvi video. I svima onima koji možda razmišljaju o tome, zaista javite se ako vam je potrebna konsultacija u vezi sa tim, tu sam. Što se tiče toga, tako znam koliko je to meni jako bilo teško na početku, ali vredelo je. To je ono što želim sada da kažem, zaista je vredelo svakog tog minuta, onako uškrnutog od nečeg drugog, što bi se reklo, kasnog odlaska na spavanje, ranog ustajanja,
korišćenja svakog trenutka slobodnog vremena da se nešto nauči, da se nešto novo uradi, zaista vredilo i vredi. I još nešto da vam kažem, to ne prestaje, to i dalje ide. Samo i vi postajete, prvo što vi dobijate tu rutinu i tu naviku toga, vi postajete jači, vi postajete bolji, vi postajete snažniji. To ne postaje lakše, ali ti radom na sebi i svim tim što ulažeš u to nešto svoje, zvaćemo ga za sada tako, ti postaješ jača, ti postaješ bolja, ti postaješ sposobnija i ti to sve radiš mnogo lakše i onda možeš to da podižeš na mnogo veći nivo. Tako da to je u vezi sa tim zaista i onda nekako kako sam krenula da snimam i onda sam ja tako mislila da će to sve nekako da ide brzo i onda sam tako je bilo to sve meni onako teško kako to ne ide tim tempom koji ja želim pa ne znam nije to sve, za sve je potrebno vreme i ono što sam pročitala kod Aleksa Hormozija, mnogi od vas pretpostavljam da ga prate, je to da zaista uvek treba više vremena, uvek treba više rada, uvek treba više novca nego što smo mi mislili na početku. Ali također ono što ja dodajem je to da se isplati itekako. Jer evo ovaj osmeh na mom licu, pored svih onih sitnih greškica koje su bile od početka ovog live-a, ništa ne može da skine. Zaista, jer je to ono što ja živim svojim srcem, svojom dušom, svojim umom, svaki mogući trenutak. Iako još uvek radim u firmi i nisam, da kažem, u potpunosti ovo totalno monetizovala u smislu da potpuno živim samo od ovoga i dalje sam ja zaista potpuno ispunjena tim i ovo je ono što je svrha mog života. Sada. Možda će za 5 godina to biti nešto još više u odnosu na ovo što je sada, ali sada je definitivno to. I što bi se reklo, kako mi rastemo, tako raste i naša svrha. Zato ne mogu da kažem da je ovo sada konačna. Zašto vam sve ovo pričam? Zato što je svrha početna tačka. Ti da bi zaista napravila nešto i da bi bila potpuno ispunjena, to treba da ide iz nečeg što ti toliko voliš da radiš, da zaboraviš na vreme, da ti ništa nije teško, da ćeš sve moguće, što bi se reklo da ćeš da okreneš nebo i zemlju, da to nešto napraviš što ti želiš, u čemu se ti pronalaziš, što je svrha. Kad to nešto otkriješ, ne postoji ništa što može da te spreči. I ono što je najinteresantnije, kako ti rasteš, tako dobijaš sve veću i veću pomoć, tako se nekako u tvom životu pojavljuju ljudi koji ti pomažu da sve više i više rasteš, tako da i ova moja drugarica koja je htjela da se uključi u ovaj prenos uživo je jedna od tih osoba u mom životu. I ima ih još dosta i onda vi u stvari nekako, zaista kad kreneš tim da se baviš, ti zaista nekako u svoj život privučeš te slične umove, te slične ljude i onda vi nekako zajedno, sinergija je vas, naravno tu je i Božja pomoć, ja tako verujem, ja sam pravoslavna hrišćanka, ja verujem da bez Božje pomoći nema ništa. I tako nekako dolazi Božja pomoć i blagodat i zaista to sve nekako raste i kroz svaku stvar, što je najbitnije, sad sam otišla da kažem malo šire, ali kad smo već u ovoj temi, kroz svaku stvar, kroz svaku grešku ti učiš i ti postaješ bolja. Zašto? Kaže se da oni ljudi koji su mnogo grešili su mnogo i postigli. Zašto? Zato što su oni na svakoj toj grešci. Ovdje ne mislim sada na grehe moralne i na to ne mislim. Znači da me neko pogrešno ne shvati, već koji su pravili greške u poslu, u karijeri, u smislu dok su to svoje gradili. Znači nekako, jer ti čovjek, kaže se, nema čovjeka da radi, a da ne greši. Ti što više radiš, ti praviš normalno sve više grešaka, ali praviš i sve više uspeha. Zato što ti na toj svakoj grešci, kao recimo kad se radi eksperiment, ti u stvari
taj eksperiment ide i ponavlja se i ti praviš i neke i ti u stvari najčešće se to dešava kad dođe do onih fenomenalnih otkrića naučnih, da je u stvari iz greške došlo do otkrića. Tako isto i u našem životu. Znači, nemojte da se plašite grešaka. Greške su ono što bi se reklo prerušeni blagoslovi, jer ti one pokažu šta nije bilo kako treba, šta treba da poboljšaš i kako da sljedeći put to bude bolje. Tako da, eto, ja bi sad možda kažem, živele greške u tom nekom smislu, zato što nas zaista one nas donose korak napred, korak ka cilju, korak ka uspehu. Korak bliže ka uspehu je u stvari od tih grešaka i od svih tih nevolja koje smo mi možda i preživjeli u životu, u poslu, u čemu god. U stvari su one, da kažem tako, prerušeni blagoslovi, zaista nas dovode do uspeha. Tako da, sad sam ovako, kažem da se vratim ovako na ovu našu temu. Ja sam kroz to snimanje YouTube, znači videa i tako dalje, polako su počele žene da se javljaju, da traže savjete, da traže da radimo ovako, da traže sastanke i onda sam ja krenula u stvari sa mentorstvom i kroz rad sa klijentkinjama sam vidjela koliko to mentorstvo u stvari, što je da kažem ono nešto što je moje, koliko to za mene ima smisla i koliko to mene ispunjava. I to je ono, mislim, ja sam bila, moram to da vam kažem ovdje, negdje još od osnovne škole, sećam se tačno tog trenutka, ko me možda prati duže na Instagramu, imali smo jedan live u Mostaru, tačno ispred tog mesta gdje me sećanje služi da sam prvi put poželjela da bude mentor. Bila sam 5. ili 6. razred, nisam potpuno sigurna, ali sam tada želela da jednom dečaku koji je tako nekako bio odbačen od društva pomognem nekim svojim, da kažem, savjetom i tako dalje. Bila sam mlada i bilo me je strah da mu bilo šta kažem, ali se sećam da je to recimo bilo tada to prvi puta. Kasnije kroz školovanje sam često ovako, što bi se reklo, nekako uvek sam bila dobar đak i onda sam pomagala svojim drugovima i drugaricama u vezi sa nekim predmetima koji im nisu dobro išli. Čak sam ovako neke časove i naplaćivala od nekih iz drugih odeljenja, onih koji nisu, pošto je to bilo, što bi se reklo, na redovnoj bazi, a iskreno prvi novac ovako sam zaradila tako što sam prodavala trešnje na magistrali ispred kuće mojih roditelja, te porodične kuće u kojoj mi nismo živjeli, ali smo je pravili u Mostaru, gdje sada u stvari u jednom selu od Mostara tamo prema Čapljini, gdje sada živi moja majka. Prvi novac sam zaradila tako što sam se pela na trešnju i prodavala sam na putu te trešnje i onda su ljudi kad su vidjeli to onako neko dete, njima je to bilo interesantno i dolazili su i svraćali su, što bi se reklo, i kupovali su te trešnje. Tako da to su bili prvi moji zarađeni novci u životu. Eto, tako to sam ovako htjela malo da podelim sada sa vama. Tako da i ovo što se tiče mentorstva, to je zaista nekako meni, tačno sada vidim kako radim sa klijentkinjama, kako već mnogo to što bi se reklo je sada moja svakodnevica. Vidim prosto koliko je mene sve to što sam radila u životu u stvari dovelo do ovoga sada, da sva ta iskustva, sve te životne prekretnice, sve to što sam ja prošla u mom životu, da je to u stvari dovelo do toga da ja sada mogu sa većim kapacitetom, sa većim iskustvom, sa većim razumevanjem, da njima pomognem u onome što je njima problem, u onome što njih sprečava, da one žive svoju svrhu, da one naprave svoj izvor prihoda stabilan od onoga što vole da rade i u čemu su dobre, ili ako već su to nešto napravile, da to povećaju, da budu uspešnije u svemu tome, što bi se reklo, da povećaju te prihode. Tako da to je sve nekako, zato sam vam sve ovo ovako malo ispričala, da vidite u stvari da je celokupno to životno iskustvo i obrazovanje i mnoge druge stvari, neke stvari ovako, što bi se reklo, koje sam prošla i koje su veliki deo mog kredibiliteta, još uvek nisam spremna da delim javno.
To znaju moje klijentkinje i to one dame koje dođu na konsultaciju sa mnom, njima to kažem, ali još uvek ipak, što bi se reklo, nije sve za deljenje javno, ali ono što mogu da vam kažem i kada radite sa mnom, u sigurnim ste rukama i znate gde idete i šta treba da se radi, jer je tu pored vas osoba koja je prošla taj put i onda može da vas uzme za ruku i da vas vodi. Tako da, moj program, inače, mentorski novi početak, je otvoren za sve dame koje žele da rade na sebi i koje zaista žele da pronađu svoju svrhu i da se obogate, da rade ono što vole i da zaista zarađuju od toga i da žive zaista život i svoje svrhe, da budu ispunjene i da budu srećne. Za sve te dame, kažem vam sada, slobodno javite mi se u DM porukom, zakazat ćemo konsultaciju, vidjet ćemo da li smo fit za saradnju i krenut ćemo da radimo, ako je to sve u redu, krenut ćemo da radimo zajedno. Od 15. oktobra počinje program, do 15. oktobra su moguće prijave, ostalo je još svega nekoliko mesta, požurite da se prijavite, tako da krenemo da radimo, jer kao što mnoge moje klijentkinje kažu, sad ili nikad, neću biti mlađa, neću biti pametnija, iskreno pametnija i hoćeš da budeš, ali u ovom trenutku sada mlađa nećeš biti, više vremena nećeš imati, tako da bolje je što pre da kreneš i da radiš na sebi i onda možeš da očekuješ da će nešto da se promeni. Ako stalno praviš iste stvari, ako stalno radiš isto, ako su stalno tvoje akcije na istom nivou, ne možeš da očekuješ druge rezultate. Ali ako to promeniš, onda možeš da očekuješ druge rezultate. Šta je taj rezultat koji ti dobijaš nakon 6 mjeseci mentorskog rada sa mnom? To je potpuna transformacija tvog života i tvog biznisa. Ostale stvari i detalje ću da vam kažem kada budete bile na konsultaciji, tako da šaljite poruku u DM i zakažite svoju konsultaciju. Ono što bi mogla da podelim sada sa vama kao lekcije iz, da kažem, nekog mog puta, je da zaista prva lekcija je prvo pronađi svrhu. Ako ne znaš šta voliš i šta ti daje smisao, teško je da gradiš bilo kakav biznis. O ovome smo pričali mnogo na kanalu i kada zaista ti živiš svoju svrhu, kada radiš i svoje svrhe, to ne može da ne uspe. Pa ljudi kažu, u umetnosti nema. Pa ja imam jednu klijentkinju koja baš u tom je. I ona baš iz toga zaista lepo zarađuje za sebe. Tako da nemojte da mi kažete da nema. Ima. Svuda ima ako ti to ne posmatraš kao hobi, već ako to posmatraš kao biznis, kao posao. Ona stvar koja većinu ljudi sprečava je to što misli da treba samo da radi na tome, a u stvari tvoj biznis je tvoje ogledalo. Ti prvo treba da posložiš sebe, znači svoj život, svoj svoje emocije, svoju duhovnost, svoju veru. Bez vere nema ništa, ljudi. Kad mi kažu, pa kako ti teolog, pa baš zbog toga. Bez vere nema ništa. Odgovorno tvrdim. Znači ti tek kada posložiš sebe, tek onda možeš i da razvijaš svoj biznis u punom kapacitetu. Jer sve ono što kod tebe, što bi se reklo, ne štima ni u tvom biznisu. Druga lekcija koju bih htjela da vam kažem je koju sam naučila i ja i vidim kroz rad sa klijentkinjama da je to i njima jako važno. Temelji su mnogo važniji od brzine. Kada sam shvatila da ne moram sve odmah, već da gradim korak po korak i da je biznis nije sprint, već maraton, došla je i sigurnost. Idem sada, radim maksimalno danas, onoliko koliko mogu. Sutra također, preko sutra također, svaki dan. Znači
što radiš svaki dan, to je ono što donosi razliku, a ne ono što radiš povremeno. Pa neki ljudi kažu, ja ću sada da radim nešto mjesec dana, ja ću sad to ono i onda posle ću da ležim. Pa ne može to tako. Ja zaista ne znam da može. Možda može na neki način koji nije ispravan, neću da govorim, ali ako hoćemo da idemo, što bi se reklo po PS-u, ispravno, ja vam govorim ovako. Ako zaista neko možda to ima na neki drugi način, nek lepo pokaže zaista svojim primjerom i daj da vidimo da li je to stvarno bilo kako treba. Ali ja nekako imam zaista puno prijatelja i ljudi koji se bave sličnim, da kažem, nečim ovim čime se ja bavim i također se bave preduzetništvom i u preduzetništvu su imaju svoje firme, neki imaju mnogo velike firme sa više zaposlenih i tako dalje. Stvari treba da idu ispravno. Prvo, da bi ti bila srećna, zadovoljna, ispunjena i da bi mirno spavala. Ovu drugu opciju nećemo ni da razmatramo. Tako da je to što se tiče, znači temelje kada napraviš kako treba, onda tu kuću, to sve što gradiš dalje, ništa ne može da je pomeri. Temelj je svrha. Temelj si ti kao osoba. I onda na tom temelju se gradi sve ostalo. Kad si ti dobro, kada ti radiš sve kako treba, onda i novac dolazi potpuno prirodno. Što bi se reklo, as simple as that. Treća lekcija koju bih htjela da podelim sa vama je to što sam malo pre rekla, je da novac i svrha idu zajedno. Biznis ti donosi financijsku nezavisnost, ali tek kada se osloni na ono što ti voliš i znaš da radiš i što je tvoj dar i ono što te ispunjava. Tako da evo, ajde, pošto smo sada prešli ove tri, što bi se reklo, glavne lekcije za vas, ako neko od vas možda ima neko pitanje, može da zapiše u chatu, a ja evo sad jedno pitanje za vas. Šta vi volite da radite toliko da zaboravite na vrijeme? Evo da vidim sada da li ima nešto u chatu i da li je neko nešto pitao. Ja se izvinjavam, ima ovdje puno ovih raznoraznih wave-ova i tako dalje, ali ne vidim trenutno ni jedno pitanje u chatu, ali nema veze. Šta je ono što kada želite da nađete, šta je vaša svrha? To je ono što bi se reklo zašto. Zašto si ti ovdje na zemlji? Zašto te je Bog poslao u ovaj svijet? Zašto? Šta je ono što je tvoja suština? Znači, to je svrha. Odgovor na to pitanje se najčešće krije u tome šta ti voliš da radiš i u čemu si dobra ili dobar, da zaboraviš na vrijeme, da ti svi drugi ljudi pitaju te, da ti traže da im to nešto uradiš, to je najčešće to. Naravno, može da se desi kroz život. Naša svrha se mijenja. Tako da možda je to nešto si ti radila u svom životu, tako je recimo to za mene bio IT u jednom periodu života. Nemojte da me shvate pogrešno, ja i dalje volim IT. Ali to sada nije ono glavno. Ono glavno za mene je sada ovo što radim sa vama. Znači mentorstvo. To je za mene sada glavno. IT je pozadina. IT meni pomaže mnogo oko svega ovoga. Zaista, da što bi se reklo, nisam dobra sa računarima, bilo bi mi mnogo teže da naučim. Da montiram, da radim sve ovo što je potrebno da se radi u vezi sa društvenim mrežama i ostalim drugim stvarima. Također i u vezi sa financijama i mnogim drugim stvarima koje su potrebne da bi čovjek zaista, što bi se reklo, živeo od svog dara. I da li ste možda nekada pomislile da od toga što volite da radite, da napravite za početak možda neki dodatni prihod? To je također još jedno pitanje koje može da vam pomogne da shvatite šta je to i da li to može da se monetizuje. Jer lepo je to, sad mi možemo da kažemo, postoje zaista neke stvari za koje ljudi možda ne bi dali novac.
a ti to nešto voliš da radiš. Recimo ti voliš da čitaš, pa sad niko tebi neće da plati, a ti sediš i da čitaš knjigu. Ali ako ti voliš da recimo pričaš o toj knjizi, pa ćeš ti sada da snimiš recimo neki video u vezi sa tim šta se govori o toj knjizi, pa ćeš nešto da uradiš od toga, znači da napraviš nešto od toga, da to ne bude samo čitanje. Ili sad će neko kaže, pa ja volim da spavam. Pa žao mi je, niko te ne plaća da spavaš. Mislim, postoje ona neka takmičenja u spavanju, ali mislim, to je smejurija sad. Nećemo da pričamo o tome. Ali znači, treba da to bude nešto zaista od čega može da se naprave pare, što bi se rekao, da može da se napravi neki prihod od toga. I ono također što želim da također razmislite o tome i da odgovorite same sebi na ovo pitanje, šta ti je najveća prepreka da kreneš? Da zaista kreneš da se baviš tim što ti voliš, tim u čemu uživaš, tim što izgubiš vreme uopšte kad je, evo ja sam izgubila vreme kad je počeo ovaj live, evo sad tek vidim da je 32 minuta. Tako da, mislim, to su ovako neki dobri parametri i onako što bi se reklo reperi da shvatite, to je nešto, to ja zaista zaboravim na vreme i na sve ostalo, uopšte ne mislim i da li sam gladna, da li mi je hladno i sve i ostalo, već jednostavno to radim jer to me potpuno ispunjava, to je onaj neki drive što bi se reklo, to te vozi, kako bismo mi to rekli ovako. Tako da, eto, to su ovako neka zanimljiva pitanja za vas koja mogu da vam pomognu i ja bi sada, evo, pošto smo već pola sata u live-u, ako neko od vas možda ima neko pitanje, slobodno napišite u chatu, ja ću rado da prokomentarišem i da odgovorim na to vaše pitanje. Eto, ako neko ima, napišite, budite brzi da ja sada, a inače posle ovoga sledi zaključak, što bi se reklo. Na osnovu svega ovoga o čemu smo pričali, ono što je bitno želim da vam kažem da nekako puno ima sadržaja na internetu koji nekako pričaju o biznisu, o preduzetništvu i tako dalje, sa one neke, da kažemo, ljubičaste strane, iza onih šarenih naočara, pričaju o sve onim, da kažem, nekim lepim stvarima. Naravno da tu ima mnogo lepih stvari, ali mnogi ljudi nekako neće da vam kažu to od mene, ne možete da čujete, ali mnogi ljudi neće da vam kažu da je to zaista teško i da je potrebno jako puno napora za to sve i da to ne ide tako lako i da to ne ide tako brzo. Evo, ja sam ovako zaista potpuno iskrena i to vam govorim. Treba uvek više vremena, više energije i više novca. Zato vam to pričam. I također još jedna interesantna stvar što je jedna ovako veoma poznata dama također rekla, kaže, ja ovako kad čujem da je neko odustao od preduzetništva, kažem, pa dobro, mislim, razumem te, nije lako. Zato nije ni toliki veliki postotak ljudi u preduzetništvu. Baš iz tog razloga i zato mnogi ljudi biraju da u stvari rade za nekoga. Isto tako mi znamo da veliki broj ljudi se nalazi u proseku. Neki broj ljudi se nalazi ispod proseka. Veoma mali broj ljudi se nalazi u onom što bi se reklo izuzetnom. To su oni izvanredni ljudi, ali oni ljudi koji dovode do toga da civilizacija i da sve ovo, sav ovaj svijet u kojem mi živimo, da ide napred. I ono što ja želim da ti kažem je to da i ti možeš da budeš, ako želiš da se posvetiš tome maksimalno, i ti možeš da budeš među ovim izvanrednim ljudima. Ja se krećem ka tome, ja želim zaista, ja svaki dan radim na tome, da budem, znači da ne budem više u proseku, već da se izdignem izvan proseka. Govorim ovdje, ne pričam samo o tome, da kažem na neki površinski način. Govorim o tome dubinski. Da ti zaista, ono što sam puno puta govorila, ja na to mislim. Kada
kažem, izvanredni ljudi i iznad prosječni ljudi. Da ti zaista želiš da se razvijaš non stop i maksimalno. I da rast bude tvoja glavna stvar u životu. Da rasteš. Neko se nalazi na nižem stepenu, treba mu mnogo više vremena. Neko se nalazi već na ovom, pa ide. Ali taj rast je beskonačan, što je najinteresantnije. Zašto je taj rast beskonačan? Zato što je Bog beskonačan. A mi se trudimo da uzrastemo u meru rasta punoće Hristove. I tu je duhovna komponenta. Ako ti ne veruješ u ovo, tebi rast nema smisla. Jer ti ćeš reći, ok, mene to ne zanima, ja samo hoću da zaradim više. Pa ti ćeš zaraditi više, pa zaradit ćeš mnogo para, ali ćeš biti nesrećan ili nesrećna i nećeš biti ispunjena. Sad bi mnogi rekli, daj ti meni to pa ću ja da budem itekako ispunjena. Nećeš. Ako ne postoji nešto mnogo više u tebi, nećeš. Upoznala sam mnogo ljudi. Imala sam priliku da ih upoznam koji su jako bogati financijski, ali su jako siromašni u drugim stvarima. I onda to bogatstvo financijsko, ako je samo financijsko, ne znači ništa. Eto, to je ono što sam htjela da vam kažem i da zaista nekako razmišljate o ovoj komponenti. Jer džaba ako ne razvijate ovo onako kako treba, ako zaista ne rastete onako kako treba. Mnogi ljudi zanemare svoje zdravlje. Evo, toliko ima primjera u svijetu, ljudi koji su ogroman novac zaradili, ali su svoje zdravlje uništili. I šta onda? Šta će onda posle sa tim novcem? Ili su, ne znam, otišli na razne stramputice ili već šta god. Zato je jako, jako važno da nekako to posmatramo na ovaj mnogo zdraviji i održiviji način. I iz tog razloga vam pričam o svrsi i pričam vam o temelju. Zato što ti kada napraviš to na zdravim temeljima, onda to može da raste kako treba i onda ćeš zaista sve to ispuniti što si zamislila, naravno ako se potrudiš i ako uložiš dovoljno akcije u to sve. Tako da to je ono o čemu sam htjela zaista da vam pričam danas, također večeras, u stvari već je večer. Ono što sam također htjela da vam kažem je da u četvrtak držim jedno predavanje u Kulturnom centru Dorćol. Baš govorim o mom putu od teologije i IT inženjera do mentorstva, kako sam ja u stvari došla do toga, tako da podelit ću jedan deo. Ovdje sa vama sam to ovako pričala mnogo dubinskije i zato što je bila druga tema i govorili smo o financijskoj stabilnosti i nezavisnosti i o tome kako da zaista napraviš taj stabilan izvor prihoda. Tako da, ko je zainteresovan da dođe na to uživo, treba da mi se javi. Tako da ja rezervišem karte, ne može tek tako što bi se reklo, zato što je, prostor je mali i organizatori su nam rekli, pošto ima još par žena koji učestvuju pored mene, da treba da, što bi se reklo, kažemo tačan broj ljudi koji će da dođu. Tako da iz tog razloga kažem, ko želi da dođe uživo i da me upozna uživo i da čuje to predavanje, poslije će da bude i diskusija i tako dalje, može da mi se javi u DM pa ćemo se dogovoriti o svemu tome. Sljedeće subote nas također očekuje live, bit će jedna također zanimljiva tema, vidjet ćemo, još uvijek nisam potpuno sigurna tačno o čemu ću da govorim, naravno bit će nešto u vezi sa ličnim razvojem i svemu ovome o čemu pričamo ovdje na profilu, o čemu govorim i na YouTube kanalu. Tako da želim zaista da vam se zahvalim svima vama koji ste bili večeras u ovom prenosu uživo. Želim da se zahvalim svima vama koji ćete pogledati ovaj video kasnije možda. Želim da se zahvalim svima vama koji me pratite na bilo kojoj društvenoj mreži, vama na Instagramu. Želim da se zahvalim mojim klijentkinjama, želim da se zahvalim mojim mentorima,
Želim da se zahvalim naravno i mojoj porodici koji mi pomažu u svemu ovome i koji su mi uvek podrška i svima vama koji me pratite i zaista mi znači to što ste uz mene i svaka vaša poruka i sve ono što bi se reklo, što razmenimo i ta mišljenja i to sve mi jako, jako mnogo znači, tako da eto, hvala vam zaista od srca svima. Tako da evo, želim vam sutra prijatan dan, eto sutra je nedelja, iskoristite lepo sutrašnji dan. Mi gledamo se ovdje što bi se reklo na profilu, a u prenosu uživo se vidimo ponovo sljedeće subote u 6 sati. Budite mi zdrave i dobre i pametne i razmišljajte malo o svemu ovom o čemu smo pričali, a ja sam tu, javite se u DM za sve što vam je potrebna i podrška, nedoumica, pitanje i tako dalje. Ćao, sve najbolje. Ćao!